Dragi Knjaževčani, poštovani ljubitelji poezije, dobrodošli na finalno veče festivalske poezije i takmičenja mladih pesnika u okviru konkursa za nagradu Timočka lira u organizaciji Radio Beograda 2 i Festivala kulture mladih Srbije. Pre svega, vama, Knjaževčanima, čestitam jubilarni 60. Festival kulture mladih Srbije, zaista veliki jubilej, koji, evo, zaista imamo čast da zaokružimo ovim programom, a da vam kažem, ni to nije nešto slučajno. Naime, kao što znate, književno stvaralaštvo na Festivalu kulture mladih spada u red najdugovečnijih festivalskih disciplina. Neguje se u takmičarskom karakteru još od 1966. godine. Mada upućeni tvrde da su se stihovi na festivalu govorili još pre toga. Prošlo je dakle 55 godina od kako je tada student Filološkog fakulteta u Beogradu, donedavno predsednik Udruženja književnika Srbije, Radomir Andrić, proglašen za najboljeg mladog pesnika baš na ovom festivalu. Istina je da su mnogi dobitnici te nagrade kasnije postali bardovi srpskog savremenog pesništva. Propozicije konkursa su se vremenom menjale, a od 1994. Radio Beograd 2, program kulture i umetnosti, postaje pokrovitelj ove večeri festivalske poezije. I od tada, zajedno sa organizatorom festivala, svake godine po mišljenju žirija najboljem mladom pesniku koji svoje radove pošalje na anonimni konkurs dodeljuje nagradu Timočka lira. Pravo učešće, da podsjetimo, imali su pesnici do 30 godina starosti koji nemaju objavljenu knjigu poezije. Večeras ćemo dakle saznati, ako dobro brojim, 28. dobitnika Timočke lire. A poseban značaj ova nagrada dobila je pre nešto više od 10 godina u toj činjenici da Radio Beograd 2 i festival kao nagradu laureatu štampaju i objavljuju prvu zbirku njegovih stihova. Nismo posustali ni ovih turbulentnih godina, pa smo eto došli sa lepim vestima, sa nekim novim knjigama. Pretprošle godine je nagradu dobila Sara Stanojević iz Mladenovca i pred nama je njena prva zbirka Nekoliko ogromnih toplina. Prošle godine priznanje je dobio Ivan Marinković, pesnik iz Požarevca, te je od pre nekoliko dana Sunce u prilici da svojim zracima obasja i korice njegove prve pesničke zbirke Spomen park. Pa njih smo sinoć ovde predstavili, neki od vas su tu i bili i drago mi je zbog toga, ali mislim da je najbolje da ovo veče započnemo njihovim stihovima. Sara i Ivan će nam pročitati po jednu pesmu iz svojih prvih pesničkih knjiga i tako izvanično otvoriti ovo finalno veče ovogodišnjeg konkursa. Saro, izvoli. Nešto dalje od plantaža kivija, pre groblja u belom mermeru, a posle njiva gde se gaji pirinač. Na putu od kovale za luku Keramoti, deka u lepoj košulji i pantalonama prodaje lubenice. U zalivu reke gde ljudi dolaze da vide skrivene ptice. Suština, od toga me ponekad spira vešto sa sebe sve što imam ili bih volela. Rado bih izgledala drugačije, samo da i dalje imam oči i bilo šta iščašeno. Ruke mi ponekad dosežu daleko gde ne možeš trajektom sa jatom galebova. Naša zemlja i naše njive i naše skrivene ptice ne tako davno date su nekome koga zemlja ne poznaje, ničim zasluženo. Ko ne zna šta tu uspeva, sem zgrade, a bagremovi su tek za ogrev. Koliko energije bi sakupili galebovi koji prate trajekt u oba pravca? Koliko su hrabre pčele iznad mora u septembru, kada se oblaci podvrnutih nogavica spuštaju do okvase noge? Volela bih da mislim da mirne duše mogu želeti pravdu i da ptice nikada neće znati šta se dešava. Hvala Sari Stanojević. Ivan Marinković. Poezija za sirotinju.
Dani na hlebu i raki na naslodi koju samo dno može da priušti. 365 dana grča u stomaku i 70 kilograma po koje smrt nikad nije došlo. Još jedno večer u moje sobi sa nekom novom tatinom princezom, telefon joj je veći od glave, voli šamaranje i hardkora, pravi bol nikad nije osetila. Dok meni govori kako treba da se uozbiljim, kako je život jedna konkretna stvar. Ne, život je poezija, a poezija je za sirotinju. Veliki ispijeni Velegrad sa šljaštećim korporacijskim relikvijama odavno nema mesta za otpad iz unutrašnjosti. Dani na hlebu, raki i svemu što pomaže da još više razjebem već razjebani mozak. Poezija je oduvek za ojađene, sluđene, bedne. Da je gledaju od ozdo pacovskim očima, da žmirkaju od njene svetlosti, da strepe od nje. Poezija je za šljam, sastrugan sa železničke stanice, zajedno sa Marlboro pikavcima emigranata u prolazu. Poezija je za sirotinju koju ni antifriz na ovoj zimi ne može da zgreje. Poezija je u kompletu Dostojevskog ogrevu. Poezija je za ludake i ludače koji sisaju jedni drugima beonjače i raduju se što imaju partnere u bolesti, raduju se što imaju bilo šta zašto bi se grčevito držali. To je poezija. Ona se njima kači o ramena i pijem krv, pljuckajući je u oči sveta kojeg zabole. Zahvaljujem Ivanu Marinkoviću. Čitajte nekoliko ogromnih toplina iz Spomen parka. Ove godine je 50-ak radova pod šifrom prispelo na konkurs, pesnici su slali najviše 3 pesme, a selektor Vasa Pavković je odabrao najbolje. Njih 10-oro i njihovu poeziju ćemo večeras slušati. Svi finalisti su tu i sa nestrpljenjem čekaju da vam kažu svoje stihove, a njihove radove ove godine ocenjuje žiri koji radi u sastavu Stana Dinić-Skočajić, književnica iz Niša, dugogodišnja umetnička direktorka književne kolonije Sićevo i književnog programa Niškog kulturnog centra, ona je u svojstvu predsednice, zatim Sonja Milovanović, književna kritičarka i urednica književnom programu Radio Beograda 2, i Obren Ristić, pesnik iz Knjaževca i osnivač Umetničke akademije Istok i naravno urednik istoimenog časopisa za književnost, umetnost i baštinu. Malo nešto oko propozicija. Pesnici će vam pročitati ukupno po 2 svoje pesme, po 1 u 2 kruga, posle čega će naš žiri odabrati najbolje. Pa da odmah damo reč poeziji. Prvi će nam se predstaviti student Beogradske akademije poslovnih i umetničkih strukovnih studija na smeru javna uprava. A kako upravlja svojim stihovima? Pa napisao je, veli on, pesnički prvenac, poezija koju nećete dočekati. Mi njegovu poeziju jedva čekamo da dočekamo, odnosno da čujemo. Rade Mašupić. Segui il caro elastia di legenti, Dante. Moć poezije počiva o njenoj negaciji. Ona će kao kakav zaljubljenik povremeno zakucati ispred tvojih vrata. Kao da za nju ne postoje drugi oblici življenja osim tvog. Svi putevi poezije neočekivano vode do tebe. Tvoja čula su nespremno prerasla zemlje kolevku. Ali pripazi se, crne rupe istorije će te zlopotrebiti. Istorija će vas zlopotrebiti. Moraš shvatiti da nikoga nije briga za tvoj književni elaborat i da ti takva vrsta brige nije ni potrebna. Sam si svoj svedok, neposredni nosilac demokratije. Ali pripazi se, jer traženi kosmos ti je blizak, zemlja predalek. Kritičari će te zlopotrebiti. Pesničke nagrade će vas zlopotrebiti. Parina antipoezija rastrgnuti. Imaćeš reč švedska u nazivu svoje trpezarije i opet ćeš ostati glad. Udaljavaj se od intervjua
kao naglo ostavljene žene. Kajanje je u ovom slučaju jako izostavna reč. Ne dozvoli da drugi zarađuju na tebi i tvojim idejama. Ne dozvoli da ti zarađuješ na sebi zbog svojih ili tuđih ideja. Ontologija u tvojoj katedrali to nije predvidela. Zemaljska slava ti nije potrebna, jer si je već zaslužio. Poveruj da su književne radionice besmislene i da je jedini pravi smisao ljubav. Slagat će te zaštitnici prirodnih resursa, meteorolozi, profesori, sudije, njihove ljubavnice, pa i uspešni književnici, ali ne svi. Preci su nam nastradali u ratu, mi ćemo u pesmi, a vi samo u vašim glavama. Istorija vas neće zloupotrebiti, jer zaista niste potrebni. Hvala. Zahvaljujem, Rade. Sada ćemo čuti stihove 19-godišnjakinje iz Beograda, koja završava 10. gimnaziju Mihajlo Pupin, trenira fudbal, igra Superligu za žene. Ne znam da li je dolazak u Knjaževac ovde podno Stare planine poseban izazov za nju, jer je jedan od hobija upravo planinarenje. Ali pošto se bavi glumom i besedništvom, onda verujem da ćemo posebno uživati u interpretaciji njenih stihova. Jelena Spasić. Gorosta sam. Bilo je to jednog trena u ovome času. Vrlo čudno i tajno u svakom čoveku. Sve zle i mračne sile gde god da su, počeše propadati u jamu neku. Posvađaše se dva gorosta sa ovoga sata. Jedno napada, a drugo pokušava da miri. To nije niko drugi nego brat do vrata, nepronađen koje stalno vatru biri. Zlo je dobro sa maskom preko bića. Dokle god ne zaviri u svoju suštinu. Neotkrivena smo sobstvena otkrića, svi smo mi u duši čisti, nemamo tminu. Treba pronaći taj kompas mira, jer muzičar ide kuda njegova duša svira. Hvala. Hvala, Jelena. Naša treća finalistkinja dolazi iz Vranja, studentkinje francuskog jezika i književnosti na Filološkom fakultetu u Beogradu. Pesme koje su uglavnom namenjene deci, doduše deci svih uzrasta, piše na srpskom, engleskom i francuskom jeziku. Dame i gospodo, Emilija Đorđević. Ponoć. Svud je grobna tišina. Ne čuje se ni jedan jedini zvuk. Nema ni životinja, ni mašina. Zavladao potpuni muk. Ponoć. Svud je mrkli mrak. Na zvezdanom nebu blista mesec žut i kao da hoće da njegov zrak kakvom neznancu osvetli put. Ponoć, nigde nikog nema, sve se povuklo i negde skrilo, sve je stalo, spalo, dremo, kao da nikada ničeg nije ni bilo. Ponoć, nigde žive duše, nikom ni traga ni glasa, samo još ponegde travke zabevuše kada ih vetar zatalasa. Hvala, Emilija. Rođena Subotičanka, koja je apsolvent komparativne književnosti sa teorijom književnosti na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, već ima dosta iskustva na književnim radionicama i radionicama kreativnog pisanja, među kojima su recimo one na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, ona u kulturnom centru CK13 ili ona na kojoj je trenutno polaznica kod Zvonka Karanovića. Pretposlednjeg dana prošle godine zapazili smo njeno učešće u jednom pesničkom performansu. Autori nisu prisutni, revolucionarna poezija. Da čujemo koliko je revolucionarna. Tamara Radević. Mala smrt na veliki petak. Svila iz Rima, raskošnija od solarnih snopova, presečenih vitražima svetaca. Krstarim zvezdanim svodom na plafonu, salonke otkucavaju ravnomerno, kao sat. Pred dverima oltara dižem haljinu, dugačku, žutu, sa licima cveća i vila. Na kolenima sam, podlačim ruku. Šuštenje se udružuje sa uzdasima. Plava kosa sliva sam iz leđa, eho odbio gole butine.
Ikone iza stakala, umazanim karminima, ćute na odzvanjanje zadovoljstva. Nakratko sam umrla istog dana kad i on. Zahvaljujem, Tamara. Pazite, dolazak u Knjaževac je sigurno posebna inspiracija za nekog ko radi u turizmu. A učešće na Timočkoj liri, siguran sam, za onoga ko završava istoriju umetnosti. Ona je pak pohađala pesničku radionicu Anonimni pesnici kod Ognjenke Lakićević. Nju još nismo spomenuli do sad. Pošto do sad nije objavljivala svoje pesme, pa nismo imali prilike da se sa njima upoznamo, retki smo, dakle, srećnici večeras, kada nam svoje stihove predstavlja Olga Đurić. Tražim tačku. Tražim tačku, ali ne ilazim na zarez. Naiđem na zarez, pa se sapletem. Naiđem na zarez, pa raskrvarim. Naiđem na zarez, pa udarim glavom o orman. Tražim tačku. Stavila sam veliko slovo u fioku, među svim računima i neodgovorenim pismima. Veliko slovo se dere na mene satima. Pokušavam smireno da mu kažem i dokažem da mora da bude manje slova, da se smiri i strvi. Otvorila sam zagradu, napravila digresiju digresije. Niko je nije ni tražio, niti je potrebna, ali bitno da je tu. Pitanje me šiba kao vetar, pljas, pljas. Dokad misliš da ne odgovaraš? Dokad misliš da tupo ćutiš? Tišina kao maska kroz koju svako vidi, vidim i ja. Tražim tačku i dalje, pojavljuju se tri. Ma ne, nisam vas tražila. Već su zauzele poziciju, ne miču se nigde. Veliko slovo se dere, neću da budem malo. Pusti me, pusti me. Fioku čvrsto držim, mora da bude po mom. Iako nisam sigurna da treba, ali tražim tačku, tražim je. Hvala, Olga. Naša sledeća finalistkinja, rođena je u Pančevu, piše poeziju, ali i tekstove o fenomenima u polju vizuelnih umetnosti. Do sada je objavljivala u nekolicini regionalnih časopisa, zbornika i portala, organizovala je niz javnih čitanja, večeri izvođenja poezije, razgovora i raznih formi produkcije i prezentacije umetničkih projekata. Posebno je od prošle godine zapažen ciklus koji osmišljava i vodi izvođenje poezije na filmu u Studentskom kulturnom centru u Beogradu. Evo kako ćemo moći ne samo da čujemo, nego i da do kraja multimedijalno doživimo, pa i vidimo poeziju Tijane Savatić. Dobroveče. Ovo je pesma Kavkaz. Moja koža je fiktivna mapa, kartografija tela, ako želiš, akupunkturne tačke su sigurno uporišta. Nastani se, u proredima kože ne, onim fiktivnim. Mladeži su konstelacije, uzmi hemijsku olovku i ucrtaj u njima mape za sigurnu plovidbu. Sazvežđa koju ćeš potom utisnuti u moj šarganski horizont. Otisak stvarnost na stvarnost. Palimpsesti, nautičke, navigacije čekaće. Predeli nisu egzotika kao što se veruje. Moje telo, orientalizam. Kao što se trude da dokažu otuđenje koje se ilustruje manirima i floskulama objektivizacije. Moje telo nije Kavkaz. Ona je unutrašnjost. U moji kosi nećeš pronaći razlike gledanja, prstima pipanja. Sve što je spoljašnje, ostaće trajno, sve što je spoljašnje, propašće, jedino kroz sebe. To nije mit, to je dosetka. Najlakše je sebe dati, sebe radi. Alo, zahvaljujem, Tijana. Ona je studirala skandinavske jezike i književnosti od Beograda do Helsinkija. Predaje norveški, bavi se prevođenjem,
pohađala je radionicu poezije Zvonka Karanovića i pored toga, pazite se, piše književne prikaze za nekoliko internet portala. Živi radi u Beogradu i ja vas molim da pozdravite Anđelu Đokić. Dobro večer. Svaki dan je isti, samo se mi menjamo. Danas mi se rodio otac. Tata ima cveće u plućima. Boji se i gala i dugačkih reči. Živimo unazad. Na licu svog usnulog oca vidim na koga imam jake jagodice. Hvala. Zahvaljujem, Anđela. Ona je rođena u Kraljevu, gde živi i radi kao inženjer zaštite na radu. Studirala je pre toga bezbednost, a kada stavi kapuljaču, misli da je nevidljiva. Aktivno piše poeziju od najranijih godina, pohađala je tri radionice kreativnog pisanja kod Zvonka Karanovića i ne planira da prestane sa učenjem. Pesme su joj objavljivane u više zbornika, online časopisa, a posle duže pauze, na radost svih nas, ponovo se aktivno bavi pisanjem. Slađana Bažalac. Dobro večer. Demistifikacija. Drugi dan sedim u lotosu. Vitalna energija mi ulazi kroz kičmu. Razliva se kanalima otklanjajući postojeće blokade. Sastavljam se na jedini mogući način, nakrivo. Pijem bademovo mleko, jedem urme i lan. Usne mažem maslinovim uljem i šećerom. Kupujem organske jabuke, ližem neopranu koru. Zaspim u krivini kada me savlada umor poštapalica. Probudim se i vidim te na svom krevetu. Nanosiš se kao planina nada mnom, ali više nemaš alat za ponižavanje. Iz grudi mi se otme mali crni dečak koji jurići za loptom istrčava na ulicu. Neko je naglo zakočio. Hvala, Slađana. On je iz Vranja, živi i radi u Beogradu kao rock novinar, osnivač jednog projekta na koji vam skrećem pažnju ako niste imali prilike da se upoznate sa njegovim radom i da ga osmotrite do sada, zove se Spoken Word. Skromno kaže da je autor nekog tamo nazovi podcasta, pesnik i stand-up komičar. Ja sam siguran da bi on sebe mnogo bolje i razbokorenije sam predstavio, ali to mu je sad što mu je, dame i gospodo, Dušan Mihajlović. Hvala puno. Teško je. Teško je ujutru otvoriti oči i osetiti opor zadah. Teško je čuti hiljade glasova, a ipak verovati u svoj. Teško je kada niko ne sluša ili kada sluša, a kada ti misliš paranoično da te ne podnosi. Teško je staviti glavu na šine. Teško je ne utamničiti voljene svojim strahovima i onim što ne želiš da znaš o sebi. Jednom sam potpuno hladan rekao čoveku da ga gotivim, znajući da on mene i ne baš. Teško je bilo slušati ga kako muca. Računi za gorivo, razgovori za i na poslu, mnogo rukovanja, lažnog osmeha, pivska pena na brkovima. Teško je. Teško je kriti se iza plave košulje ili službene uniforme. Teško je popiti lošu rakiju na eks ili pojesti celu picu, pogotovo onu kod mašinca. Teško je raditi i pored toga stvarati. Teško je pamtiti ljude jedino po dobru. Teško je ne otići na koncert Zostera. Teško je ostati nepovređan, a dozvoliti emocijama da prođu kroz tebe poput alasa. Teško je gledati majku kako postaje baka. Još teže ostati bez mogućnosti za to. Teško je reći dobro sam radi manira. Teško je reći i nisam baš kao činjenicu. Teško je od tuge ne napraviti reality. Teško je otići doktoru. Teško je biti brižan partner i dobar sin
ili brat. Teško je, možda najteže, da kažeš ništa i da to ništa držiš u sebi. Da, to ništa, to je najteže. Hvala Dušane. Malo pre stand-up komičar, a sada glumac. Osnovne i master studije glume na srpskom jeziku završio je na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, pri čemu je jednu godinu proveo u meni omiljenom Bergenu, izučavajući pozorište u edukaciji. Bio član ansambla Narodnog pozorišta u Subotici posle toga, ali samo do momenta dok nije otišao u Kinu na doškolovavanje u oblasti interkulturalne komunikacije i to kao stipendista Šangajske pozorišne akademije. I pored, kako kaže, sveg truda da iz njega pobegne, i dalje živi i radi u Beogradu. Danilo Brkočević. Na dohvat kljuna. Izgleda kao da je trajekt na otvorenom moru samo zato što mi jedna prečka ograde broda postaje nova linija horizonta. Kao deči i zmajevi galebovi lome vetar, ljudi na palubi im umesto hrane nude kamere svojih telefona. Ni najmlađi sivih nejakih krila ne nasedaju na podvalu i drže se na odstojanju u kontrasvetlu. Ispod njih more se samo u sebe preklapa. Ruke su mi suve, slane, nožni prsti su beli kao da njima radim u mermeru. Nikakva hrana za ptice. Sad je horizont vlas iz moje glave kojom kao zategnutom strunom sečem sunce na kriški. Čujem dete kako mami kaže čajka i setim se prve žene u kosmosu, ali ne i njenog imena. Hvala Danilo. Možda ste čuli, pošto sam govorio sve vreme, odakle su naši finalisti. Ima ih, dakle, od Subotice na severu do Vranja na jugu, ali nema ni jednog ove godine iz Knjaževca. No, to ne znači da ćete ostati uskraćeni za nekog izvođača na domaćem terenu, jer sva ova poezija koju smo čuli ima takav ritam da nam ne preostaje ništa drugo nego da poželimo malo muzike, da promislimo o njihovim stihovima pre nego što ih čujemo još jedared. U tome će nam pomoći, dakle, čovek koji je na domaćem terenu, učesnik jednog ovogodišnjeg muzičkog kampa, međunarodnog projekta u saradnji sa Bugarskom, gitarista Miloš Velojić. Thank you.
najlepše, Miloše. I ja sam obećao, dakle, da ćemo čuti dva kruga, odnosno po dve pesme svakog autora. I sada, da ne bih ja davio previše, pošto sam ih onako predstavio, a pošto ste ih i vi upoznali kroz njihove stihove, da krenemo odmah istim redom. Dakle, Rade M. Šupić. Dobro večer. Za jednog mrtvog pesnika. Poezija koju nećete dočekati. Ako ćeš me tražiti, ako osnaže se noći, traži me u ostacima sunca. Između listova koji ne mirišu. Između zemlje koju smo voleli ili koju smo silno mislili da volimo. Ako ćeš me tražiti, a znam da je danas tražiti teško, traži me na tuđem grobu i nedorečenoj planeti, jer ja ovde ne pripadam. Mada su me šume prihvatile kao svoju biljku. Izrastao sam kako je zemlja htela. Pijano drveće mislilo je da će me nadmudriti. Ruke su bile krvave od grada, ruke su bile bogate i pognute od zlata, a grad je lutao kako je hteo. Danas taj grad osjećam u šumama, i nisu mi potrebna stakla da bih izgradio prozore. Treba spoznati poeziju koja se nameće kao kletva. Previše je vremena, a premalo vere. Premalo reči, a previše sunca. Zato izađite nemani, moja ljubav vas je pojela. Jedina večnost koju prihvatam je kosmos. Jedina smelost koju prihvatam je poezija. Biću drugi čovjek na planeti koji je preleteo ceo sunčev sistem prikovan za tlo. Ali već sada, na tom tlu, ljubim ruke zvezda i osjećam tvoje zapaljene kosti. Hvala. Hvala Rade, sada vas pozivam da u pažnji i sa zadovoljstvom čujemo još stihova Jelene Spasić. Hej, živote, moj mili druže, da li znaš koje mesec i dan? Čuješ li priče što kruže, da je sve ovo samo jedan san? Vreme je prolazno, a ja ga juri. Novac ne kupuje sreću, a baš svakom treba. Sadašnjost je poklon, a ja žuri. Tražim još, a imam širinu neba. Bojim se i mnogo pre početka, jurim slepo ideale, pa šta koči? Bez razumevanja nema napretka, ići ću srcem i zatvorit ću oči. Neću životu da pišem ček, za života hoću da postanem čovjek. Hvala. Hvala Jelena. Ne znam kako je vama u stvari kada predate tri pesme na konkurs, a onda imate priliku samo dve da pročitate. Pa šta ako treća bude nagrađena, ko zna. Hajde da čujemo koja je druga koju je izabrala Emilija Đorđević. Snova. Kad na jastog spustiš glavu i kad sklopiš oči, napustit ćeš tada javu i na dalek put ćeš poći. Uplovit ćeš u svet novi, svet sjajniji, lepši, bolji, u svet koji čine snovi, gde je sve po tvojoj volji. Zemlja je ta daleka, ima u njoj bezbroj čuda. Svako od njih tebe čeka i dolaze odasvuda. Al' ko za svako putovanje i ovom će kraj doći, kada počne svitanje i jutro dođe mesto noći. Hvala Emilija, sada ste nestrpljivi da čujete stihove Tamare Radević. Kći netvisi iz ide, detalinke mašu sa papirnih brodova, Kleopatra oplakuju loše istrtan krejon. U utrubi nosim sveže borovnice, šaka prirode ih cedi. Kamufliram bol, plešući po pesku, vino prosipam u grlo i po haljini. Sakrivam se iza jednog bora, u kvari je urezano erosovo lice. Ližem smolu s njegovog tela, ostavljam malo za ćelibar. Kući ću doneti slane kapi mira, nosit ću ih oko vrata kao talisman.
Rekli smo da do sada nije objavljivala poeziju, pa je ovo zaista retka prilika da je čujemo. Olga Đurić. Kofer. Zacrtaj pa prekriži. Od obećanog učini pola do pola, pa me slaži da ćeš sutra. Mantaj me još malo, dok ne padnem opet na jeftin šar. Prvog u mesecu kofer ti pakujem. U ovom stanu samo ja plaćam kiriju i račune prošlih dana. Pokupi svoje laži i izađi kako želiš. Pokunjeno ili dostojanstveno. Nije mi bitno. Više nisam publika tvoje monodrame, nećeš dobiti aplauz ovaj put. Spraću tvoj stisak sa svake kvake. Promenit ću posteljinu, da me ne seća otisak tvoje toplote. Zapalit ću sveću, tvoj miris da oteram, kroz prozor, niz ulice, u dalj. Ponekad, u lenjo popodne, stanu kao da odjekuje tvoj smeh. I dalje mi tvoje večernje priče mrse kosu. Pokušavam trag da ti sakrijem, ali i dalje u meni dišeš. Hvala. Hvala najlepše, Olga. Da čujemo šta nam je za drugi krug pripremila Tijana Savatić. Odstupanje. Pridigni svoje telo i proviri napolje. Sva disanje su kao primicanje i odmicanje od sebe. Ma koliko trave ne bile slučajne, moraš da znaš. Tvoja zgrušavanja ne donose sobom one dikcije koje možeš procediti kroz praznine, veće od sebe. Obranci vazdušno donose nove zagrižaje, budiš se i snevaš nad istim tim spektrom. Plavetnila su tvoja prepuna pare kao slučajna kupatila u kojima se zatičemo kada se i poslednja svetla iskape. Misliti slikom, jemstvo je svakim ostarom za sebe duboko i jestivo. Kada se promaljam i kada se prisjećam prošlih imena, uvek curi iz mene, setim se sutrašnjice za kap. Kasno pomislim na rashodne i počnem da značim to je moj stepenik vredan kolebanja. Lako se sručim natrag u sunovrat, cedim dok progovara iz mene, moja stvarnost je uvek pozitivna, čak i kada ne mogu da se setim drugih povoda sem uzročnosti. Jednog dana izbacit će me promaje, tada ću znati da sam novom krvom skrivena, otkrila jutro. Hvala najlepše, Tijana. Vreme je da čujemo još stihova Anđele Đokić. Mirna noć u ulici Kraljice Natalije. Iz tvoje plodove vode, ljubavi, zajedno sa vašom ćerkom, rađa se i moja samoća. U povoju pocepane košulje, čoveka koga ne voliš, leži sve što ne mogu da ti dam. Hvala, Anđela. Ulazimo u veliko finale. Slađana Bažalac. Vina Tovača. U dubini prašume, zaštićen mezijskim bukvama, čeka nas poznati šaman. Sprema lekovitu mešavinu. Osveštava vence potočnica na našim glavama. Sedamo na oborena stabla. Bele haljine poništavaju grehe. Dugmad na leđima ispravlja kičmu. Čekamo red zgričanih prstiju na bosim stopalima. Nevidljiva šaka klizi niz naša grla. Istirajte unutrašnjeg đavola, zapoveda glas. Berimbau ga prati u ritmu. Tanjir nalik sunčevom disku lebdi od ruke do ruke. Na istoj frekvenciji svi prijemu poruku. Podnoži glas medom pre završnog obrada. Urlanjem otpuštamo bol u mrak iza nas. Iscelitelj otvara oči. Među zelenim krošnjama lebde napuštene haljine.
Hvala najlepše, ali kako Slađana sada sedne, pored njega morat će da ustane Dušan Mihajlović. I ovaj će papir postati samo trag papira, peščana dnina, dnevnik prethodnih svetova. I ovo telo napušten oblik nastanjen sve manje gladnim pticama i crvima, bez pokreta i mudrih govora. Sva mesta koje volim ovde ostaće bez mene. I Kej, mesto pored reke gde slikao sam ove reči. Tvoj pokret glavom i osmeh, što nikada sa mnom nije bio, sve će to ostati bez mene, jednom. Moja nema usta i soba u kojoj sam dugo prekopavao po svojim tekstovima, ne bi li negde našao sebe. I ovi zidovi što su me zimi grejali, dok sam povraćao po sreći. Kopuž u svojoj kući prodavac će i dalje čamiti u onoj trafici gde kupovao sam papir za vaš smeh. Ljudi će i dalje plaćati porez, golubovi će čekati u parku na hleb, voda će teći svojim koritom, reči će ostati samo reči, a ja ću živeti jedino u mislima stvarno dragih, dok i njih vreme u zaborav ne pozove. I neće biti tada tužno to što će sve ostati bez mene, tužno će biti jedino to što ovde više neće biti nikoga. Hvala Dušane, sad brojim ovde koliko nas ima i koji još ostaje, vidim nešto mi se ne slaže, ali to je zato što Sara i Ivan nemaju pravo da učestvuju u ovom konkursu, mislim već imaju objavljene knjige. Dakle, ostalo nam je još da čujemo Danila Brakočevića. Tvrdo kuvan. Sigurno nisam imao više od 6 godina. Bilo je to u Brčkom na pravoslavni Uskrs. Sva su deca izašla iz kuća, nekad ne čekajući ni da se jaja pošteno ofarbaju, bacajući ih iz jedne ruke u drugu, ne bi li se brže ohladilo. Bake i deke su držali živinu, između ostalog i perlinki. Vaspitačica mi je rekla da se zapravo zovu morke, a ja sam njoj rekao da se naši pogledi na svet potpuno razlikuju. Ja nisam žurio, nosio sam svoje malo jaje od perlinke, ofarbano debelim slojem tempera. Išao sam od jednog kraja naselja do drugog, lomeći usput jaje svojih protivnika. Lastiš na gaćama mi nije bio dovoljno jak da izdrži težinu svih potucanih jaja koje sam strpao u džepove. Onda se pojavio jedan mali koji je išao za mnom i vikao: "Kokošar, kokošar, jaje ti je lažno." Plakalo mi se, ali sam samo stiskao levu pesnicu, da ne bih slomio svoje jaje desno. Na kraju naselja, tamo gde je šljunak visok i gde se pika soni, okružen decom koja su mahom bila na njegovoj strani, rekao sam da ću za pun karton od 20 jaja dokazati da mi jaje nije lažno. Dogovor je pao, dok mi se u lice kezio sam uveren. Već sledećeg trenutka gledao je u asfalt, na mesto gde se u sekundi raspršilo tvrdo kuvano jaje. Komad žumanceta ostao mu je na vrhu patike. Plakao je dok ga je majka jednom rukom za uvo uvlačila kroz ulazna vrata, a drugom ka meni spuštala karton jaja kao rođendansku tortu. Hvala Danilo, temperatura sada ovde raste, ali nekako odgovornost Sabine prelazi ovamo preko puta. Sva se seli na žiri, zapravo. Naš žiri koji ove godine, da podsjetim još jednom, radi u sastavu Stana Dinić-Skočajić u svojstvu predsjednice, Sonja Milovanović i Obren Ristić, sada će da na osnovu ovoga što je čuo i pesama koje je dobio, da donese svoje odluke i vrlo brzo ćemo saznati i ko je dobitnik nagrade Timočka lira za 2021. godinu, a dotle da čujemo još jednom, verujem da ste nestrpljivi, i Miloša Velovića.
dobro. Gledam sada vaša lica, nestrpljenje. Evo, i žiri dolazi. Dakle, da podsjetim još jednom, Stana Dinić-Kočajić, Sonja Milovanović, Obrin Ristić, pozdravite ih velikim aplauzom. Ozbiljan posao je iza njih i pred njima. Zamolio bih najpre predsjednicu žirija, gospođu Stanu Dinić-Kočajić, da nam kaže nešto o ovogodišnjem konkursu Timočka lira, nekoliko opštih utisaka o svemu ovome što ste imali prilike da čujete večeras. Hvala. Dobroveče svima, dobroveče našim večerašnjim učesnicima u programu i u konkursu. Dobroveče i ovoj strani. Drago mi je da su večeras Knjaževčani odlučili da nas počaste svojim prisustvom. Ono što je važno reći u vezi sa ovim ovogodišnjim konkursom, odnosno prispelim radovima, tih 50-ak učesnika koji su odlučili da nam se obrate i sa punim poverenjem nam pošalju svoje stihove na procenu, nisu to učinili iz dokolice, jer poezija nije samo pribežište, sklonište od muke. Poezija je način da nas pesnik dostigne, da se dobaci do nas, da nam nešto kaže. Ovi ljudi imaju nešto važno da nam kažu u vreme korone, u vreme prekarijata, u vreme neverovatne brzine, još malo pa nedostižne čoveku. Ovi ljudi promišljaju i saopštavaju nam ne samo kako je njima, nego vrlo ozbiljno nas dovode u poziciju da razmislimo, čitajući njihove stihove, kako je nama samima. Podsećaju nas da osim vidljivog sveta postoji i opipljivog, postoji nešto što ne može da se pipne, ali može da vas dotakne. Ono što impresionira u ovogodišnjoj pesničkoj ponudi jeste visoka svest naših učesnika, bar ovih desetoro odabranih, o tome šta zapravo rade. Ovi mladi ljudi znaju šta rade. Ja im želim da to nastave da rade, a Radio Beogradu želim da nastavi da ulaže u otkrivanje novih pesnika strpljivo kao i do sada i da investira u njihove knjige kako bi potakao još mnoge da nam se svima pesnički pridruže. Hvala vam. Zahvaljujem od srca gospođi Stani Dinić-Kočajić, predsjednici našeg žirija, a sada će Sonja Milovanović, član žirija, da saopšti odluku. Sada bi trebalo da idu one fanfare i tako i da čujemo koliko uzbuđenje i temperatura raste, ali ja vidim ovde po vašim osmesima da to zapravo i nije toliko važno jer je predivno što ste razmenili svoje iskustva. No, da ne dužim više jer ćete me ubiti, Sonja, izvoli. Hvala, dobroveče. Evo u svojstvu žirija, a i onako kako smo već uobičajili na ovoj finalnoj večeri, ja ću krenuti od treće nagrade i odmah ću saopštiti, dakle, po našoj odluci, treću nagradu je ponela pesma Kavkaz, čija šifra glasi San Severija, a ime je, podsjetit će me Ranko, imena i prezimena. Tijana Savatić.
drugo mesto ponela je pesma Demistifikacija pod šifrom Luonotar. Slađana Bažalac. A prvo mesto, dakle Timo Čkovire za 2021. žiri je jednoglasno odlučio da je to pesma Mirna noć u ulici Kraljice Natalije. Aha, znam, sećam se, Anđelo Đokić. Da čujemo i obrazloženje. Kratko će biti. Želim pre svega da kažem da sve tri nagrađene pesme, odnosno sve pesme koje su došle pod tom šifrom, se odlikuju i darovitošću i promišljenošću ujedno, dakle i pesničkim senzibilitetom, ali i radom na tekstu. Pobedničku pesmu odlikuje, čuli ste, kratka forma, jezgrovit izraz i efektna pesnička slika koja je izrađena na jakim, a istovremeno i suptilnim kontrastima. Filingradska umešnost u neobičnosti detalja otvara značenja pesme na više ravni, a posebno je važna uloga naslova koja sa tekstom pesme čini nerazdvojivu celinu. Kod drugonagrađene ističemo posebno izuzetnu uspelost u obradi teme zaposednutosti, a kod treće nagrađene neobičnost pesničke slike kao takve. Tematska promišljenost i jezička inventivnost pokazala se i kod još nekih učesnika ovog festivala. Mi ih svakako ohrabrujemo da nastave sa slanjem svojih pesama i na naš konkurs narednih godina i na druge konkurse i naravno da ne odustaju od poezije. Hvala vam. Hvala najlepše, Sonja. Ja bih te molio da ti u ime Radio Beograda 2 Anđeli Đokić sada i uručiš nagradu Timo Čkalira. Lijepo. Molim vas malo sad prostora za fotografisanje. Čestitemo Anđelo, ali ovaj, pošto je ovo radio, ajde dok ja ću kupiti vreme dok fotografišemo Anđelo, pošto je ovo radio, nema sad tu mnogo vremena, nego odmah da čujemo nagrađenu pesmu. Ja bih molio Anđelu. Hvala vam. Mirna noć u ulici Kraljice Natalije. Iz tvoje plodove vode, ljubavi, zajedno sa vašom ćerkom, rađe se i moja samoća. U povoju pocepane košulje, čoveka koga ne voliš, leži sve što ne mogu da ti dam. Anđela, hvala najlepše i srećno sa zbirkom. Manje od godinu dana je ostalo do vremena kada ćemo ovde Anđelinu zbirku promovisati i predstaviti javnosti prvi put. Veliki posao je pred njom. Ja vam od srca svima zahvaljujem. Zahvaljujem svim pesnicima pre svega, najviše na svetu. Zahvaljujem članovima, našim uvaženim članovima žirija na posvećenosti, trudu. Verujem im u odličnoj odluci. Zahvaljujem svima vama koji podržavate sve ove godine Timu Čkaliru, ali i poeziju uopšte. Vidimo se i do godine. Prigurali smo 60 godina. Od 61. ide neka nova era. Srećno!